Na prvoj liniji borbe sa virusom korona su zaposleni u zdravstvu. Vlasnik kafea Kengur u Pirotu Branimir Živković poklonio je 500 vizira zaposlenima u pirotskim zdravstvenim ustanovama, opštoj bolnici, Zavodu za javno zdravlje, Domu zdravlja i apotekarskoj ustanovi Pirot. 2011. godine sam imao infarkt i 26 dana su se ljudi u zdravstvenom centru borili za moj život. Kasnije su me hitnom pomoći odvezli u Kamenicu, gde sam operisan. Ja sam čovek koji sam umro i 2011. godine ponovo se rodio. Smatram da ne treba svakome da se desi to što se desilo meni, da bi mogli ljudi da postanu humani. Ja znam koliko se ti ljudi bore i postoji samo jedan jedini način da mi možemo da pomognemo nama i našima, a to je da prvo pomognemo tim ljudima koji rade u zdravstvenom centru. Znači, ne samo doktorima, sestrama, nego i pomoćnom osoblju i čistačicama, znači da svi budu zaštićeni, da jednostavno kad odu na posao, da znaju da su otišli, da neko misli na njih, da kad se vrate u svoje porodice, da im i porodice budu zdrave. Želim da kažem da se mi kao gradski štab za vanredne situacije trudimo da svim zdravstvenim radnicima obezbedimo zdravstvenu opremu i preko onog što oni obezbeđuju u svojim redovnim kanalima preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. I ovom prilikom želim da se zahvalim Vanetu Živkoviću koji je poklonio 500 vizira za sve zdravstvene radnike, uključujući i dom zdravlja i opštu bolnicu i apotekarsku ustanovu. Ja mislim da će na taj način viziri stići bukvalno do svakog zdravstvenog radnika, čak i onog koji nije u belim mantilima, a kome je potrebno takođe zaštita. Živković je pozvao sve preduzetnike, Piroćance koji žive u inostranstvu i sve druge koji mogu da pomognu, kako bi svima bilo bolje, i dodao da su osim vizira medicinarima potrebne i mnoge druge stvari. Ukoliko dođe do situacije da se desi nešto u bolnici koja okuplja sve bolesne Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad i Pirot, mi smo mrtav grad. Mislim da treba da uradimo neku akciju, neku priču, da pomognemo tim ljudima, da ne budemo Novi Pazar, Valjevo, da ne budemo neki drugi gradovi, nego da ne tražimo ni od države, ni od lokalne samouprave nikakvu pomoć, nego da jednostavno mi kao udruženje preduzetnika i privatnici i sva fizička lica koja mogu da uplate pare na žiro račun bolnice, da možemo da pomognemo tim ljudima, jer oni pregledom svakog pacijenta moraju da promene rukavice. Oni jednostavno, njima su potrebna masa drugih stvari. I da pozovem također i male i velike preduzetnike i male i velike firme koje žele da se uključu u ovu akciju, jer svaka pomoć je dobrodošla. Dakle, mi smo obezbedili i dezinfekciona sredstva i gumene čizme koje je AD Tigar donirao 50 pari. Obezbedili smo sad, dakle, preko sa ovih 500, preko 650 vizira, 110 je obezbedio gradski štab sa ljudima koji su u prvom navratu, sećate se, sa 3D štampom obezbedili stotinak vizira, to je Stefan, Miloš, Panić, Dragan, Ćirić, Milica, Ivanović. 50 vizira nam je obezbedio RRA Jug. Pored toga imamo zaštitne skafandere koji će obezbediti Mišelin, 80 komada dodatno u odnosu na onu opremu koju smo mi obezbeđivali. A pomenuo bi naravno i neke male donatore, ali ništa nije malo u ovim vremenima kada je humanost u pitanju. Bojem je 7 dana obezbeđivao sendviče, pizzerija Fresh svakog dana obezbeđuje od 20 do 25 obroka, Jerma daje 20 hleba dnevno, Fox taksi i Blue taksi daju besplatnu vožnju za potrebe call centra, naravno preko Crvenog krsta obezbeđujemo narodnu kuhinju, ali dajemo i 60 dodatnih obroka za mesnu zajednicu Rasadnik. Zahvalio bi se ponovo i radio klubu koji dostavljaju lekove u udaljenim selima, i da pomenem da imamo 180 volontera od kojih su 60 skoro stalno angažovani. U ovim trenucima potrebno je da svako ko može i koliko može pomogne, kaže Vasić. Vlasnik kafea Kengur poklonio je vizire danas i predstavnicima medija u Pirotu. Grad Pirot za donacije je otvorio i poseban žiro račun. Novčana sredstva na ime donacije za borbu protiv COVID-19, fizička i pravna lica koja žele da pomognu socijalno ugroženima, starijima, bolesnima, deci bez roditeljskog staranja i drugima, mogu uplatiti na račun broj 840-7414-1843-14, model 97, poziv na broj 55-079. Donatori koji žele donirati sredstva za tačno određenu namenu mogu poslati dopis na mail kabinet@pirot.rs. Donacija može biti i u robi.